uvijek gostujemo u jednoj ekipi. Prvo moram da napomenem koji vodi jedan trener koga izuzetno cenim, koji gaji ofanzivan futbal, napadački futbal, gde teže da imaju jednu dominaciju posedom. Nešto slično na što želim i ja da primenim sa ekipom borca, tako da očekujem u nedelju jednu otvorenu igru, jednu dobru fudbalsku predstavu. Sa naše strane mogu da kažem dosta u svakom pogledu ofanzivnije nego što je to bilo sa Zvezdom. Naravno, sa Zvezdom je jedna sasvim druga utakmica bila, a u nedelju ćemo se truditi da pokušamo da igramo na gol više. Ponavljam, očekujem jednu dobru, agresivnu utakmicu s obe strane. Poznavajući Lalatovića koji je bio ovde trener, koji je impulsivan trener, dobar trener za mene, ima svoju filozofiju. Očekujem u pravom smislu te reči jedno pravo fudbalsko nadmetanje i ko bude bolji neka pobedi.